Pozdrav svima! Kako naći mir u nesigurnim vremenima? I prošli put smo spomenuli apostola Pavla koji je bio u izolaciji i koji je dao dobre savete tadašnjim vernicima u gradu Filipi i te principe možemo da primenimo danas i u našem životu. I prvu stvar koju je njima rekao u poslanici Filipljanima u 4. poglavlju od 6. do 9. stiha jeste manje se brinite, više se molite. I prva stvar koja je veoma važna jeste da imamo tu pravu molitvu. Osim molitve, on daje još dva saveta koji su veoma ključna iz istoga teksta. On kaže ovako: uostalom, braći i sestre, što je god istinito, što je god časno, što je god pravedno, što je god čisto, što je god ljubazno, ako je na dobrom glasu, ako je kakva vrlina, ako je kakva pohvala, na to mislite. Osim prave molitve, moramo da imamo i pravilna razmišljanja. Naš um je kao plodna njiva. Svakoga dana smo bombardovani sa puno informacija. Danas u eri industrijske revolucije, interneta, svakoga dana čitamo vesti, gledamo puno dnevnik i znamo da se opteretimo i naš um da se optereti različitim informacijama. Kažu ovi stariji koji su živjeli pre 50 godina, kažu mi smo imali samo politiku i večernje novosti i jedan dnevnik u 7:30. A danas imamo toliko informacija, toliko vesti i znamo nekad da se opteretimo zato što previše razmišljamo o nekim stvarima koji unose nam brigu, unose nam nemir i unose nam strahove koji znaju da nas parališu u životu. Znači, druga stvar, kaže apostol Pavle ovde, ako je nešto dobro, ako je nešto ljubazno, ako je kakva vrlina, ako je kakva pohvala, na to mislite. Biblija dosta govori o našem umu. U Starom Zavetu isto imamo puno stihova da je Bog svojim ljudima, Mojsiju, Isusu Navinu, caru Davidu, i car David je napisao dosta psalama, kaže razmišljajte o Božjem zakonu, o Bibliji dan i noć. Zato je veoma važna stvar u ovim vremenima. Ako želimo da imamo taj mir Božji koji prevazilazi svaki um, koji treba da sačuva naše misli i naša srca u Isusu Hristu, mi moramo da razmišljamo pozitivno. Da kažem, moramo da razmišljamo o Bibliji, o Božje reči. Ako čitamo Sveto pismo i sejemo ove istine u naš um, to će uticati na naš život i na neki način će sačuvati taj mir Božji koji je u našim srcima. To je drugi savet da apostol Pavle kaže nemojte da se brinite, nego razmišljajte o Bibliji, razmišljajte pozitivno. Psalmista David u psalmu 119 on kaže jednu rečenicu, kaže ko razmišlja ili voli Bibliju, Božji zakon, on će imati taj večni mir u njegovom srcu. I treću stvar koju apostol Pavle ovde kaže u 9. stihu, što ste naučili, primili, čuli i vidjeli na mene, to činite i Bog mira biće sa vama. Drugim rečima, apostol Pavle hoće da kaže ovo što vam pričam nije šarena laža, ovo što vam pričam nije bajka, ovo je realnost. Ja to želim da posvjedočim svojim životom. Ja sam u izolaciji, a imam mir. Čeka me smrtna kazna, a imam mir. Tako da treća stvar koja je veoma važna, osim prave molitve, osim pravog razmišljanja, jeste pravi način života. Moramo da se molimo, da nam Bog da snage i on kaže kasnije u istom poglavlju sve mogu u onome Bogu koji mi daje snagu, da primenjujemo biblijske principe, jer jedino tako će mir Božji da bude sačuvan u našem srcu. Onog momenta kad prekršimo Božje principe, kad krenemo da živimo na drugačiji način, izgubili smo taj mir Božji u našim srcima. Tako da slušamo apostola Pavla, ako želimo da iskusimo mir u našim srcima u nesigurnim vremenima, manje se brinimo, imajmo pravu molitvu, više se molimo, prava razmišljanja, razmišljamo, čitamo Bibliju u ovim vremenima, Svetopisma i gledamo da to primenimo u našem životu. I mir Hristov će biti u našim srcima i mir Božji u ovim nesigurnim vremenima. Neka nam Bog pomogne u ovim vremenima i da slušamo Božju reč, jer Božja reč funkcioniše i Božja reč je istina.